hram Svetoga Duha. To je najbitnije. Smatram da razlog zašto muslimani trenutno žive moralnije od većine hrišćana je zato što ih đavo manje iskušava, jer želi da ljude navede na zabludu i da tako neki hrišćani pređu na islam, a neki muslimani odustanu od želje da postanu hrišćani. Želeo bih da čujem mišljenje. Vidiš, prijatelju, ovi ljudi što idu na splavove, što se drogiraju, što se kurvaju, što piju alkohol i idu po utakmicama, tuku se i tako dalje. Oni to sve rade zato što ih đavo iskušava. Tako da je đavo kriv. Razumeš? A ti si dobar zato što tebe đavo ne iskušava. A oni su nevaljali zato što njih đavo iskušava. Tako da je đavo kriv. Oni nisu ništa krivi. Taj što ide da se drogira i što ide da se kurva, on nije ništa kriv. Nego je đavo kriv. To je ta goveđa filozofija. Uvijek je neko drugi kriv. Znači, muslimani su moralni od drugih zato što njihovi verski lideri više rade s narodom. Evo, danas sam čitao biografiju Nićifora Dučića, jednog znamenitog čoveka koji je otvarao škole. On je iz Hercegovine i kada je knjaz Nikola čuo za njega, on ga pozvao u Hercegovinu. I on ga pozvao u Crnu Goru, pardon. I on je po Crnoj Gori otvarao škole. On je otvorio Cetinsku bogosloviju. Prvu srednju školu. Nićifor Dučić. Znači, radio je na edukaciji naroda. Znači, muslimani su moralniji. Znači, oni ljudi koji su moralni, to su ljudi sa kojima neko radi. A ne zato što njih đavo manje iskušava. To su izgovori ovih neradnika. Tako funkcioniše, prijatelji. Tako da, u zabludi si.